Dragi prijatelji i neprijatelji, moj današnji gost je gospodin Aleksandar Lazić, poznati hrvatski stand-up komičar. Poznati, čuj ovo. Hvala ti kaj si odvojio vrijeme za ovaj moj podcast. Daj molim te za početak našim gledateljima mi objasni i njima. Vidio sam da piše i skečer. Da li je to skečer i stand-up komičar jedno te isto ili postoji razlika? Ne, pa skečer je skečer. To ti je ono dok ja doma, znaš, doma u škenju, zemem motorku pa brusim lanca i onda neke pripovedam nekako kad me nastuče. A stand-up je već malo, znaš, bole zeznuta stvar. Moraš stati pred 100, 200, 300, 500 ljudi i moraš biti smiješan, bar malo. Jer, znaš, kaj, lako je doma u kuhnici, kako sam ja počeo snimati, onoš pred Đurđe v krčmi, sam sobom vide, to je lako. Dok ti staneš pred masu ljudi, moraš se spiti prije rakijicu, kad doreš malo k sebi, znaš. Evo, da se kustimo, rakije je ništa. Jer je rakije... Zadnji put kad sam se napio rakije, rekao sam, to je bilo zadnji put i više nikad. Jer me je tako trgla, kad nisam mogu sebi ti jedan dan odnuti. Ja sam se praktički ne strezni već par let u stvari, znaš. To ti je kod mene situacija tako. Ovoga, daj mi reci ovoga, koliko si već dugo na sceni i kako je to biti stand-up komičar? Mislim, trebao si vjerojatno već odavno ono prevazišao, ne? Ma nisam, zato je ovo tu, znaš. Aha. A gledaj, onaj koji nema tremu, taj ne dela to sa srcem i ne dela s guštom, sigurno sam to. Pa već jedno 2,5 leta to delam. Gledaj, moj uspon je bio onak praktički prek noći. Nadam se da ne bo pac isto tako brz. A gledaj, trudim se, pripovedam po domaći, ono kaj ljudi tu domaći voliju, kajkavski, teme biram, mislim, Hrvatska je neiscrpna s temama, politika naša, seksualni život, muško-ženski odnosi, pa tu ne, tu ima sve kaj god hoćeš. Kada tema ima. Daj mi reći kut crpiš teme, kako se pripremaš za nastup? Kako se pripremam? Pa nema neke posebne pripreme. Gle, ja nekad recimo kosim travu, ja se bavim s tim božičnim drvcima i kosim travu, znači ona fučkam si, ha, nekaj se zmislim, vadim obetela, zapišem si natuknicu i onda to posla delim na papir i onda s toga nekakvu priču napravim. To ti većinom dojde tak, spontano, sve. A ti si Borovljan inače? Ne, ja sam ti iz Čukovca. A ti si, to je Čukovca, blizu to je blizu Ludbrega. A to je blizu Ludbrega. Pa nemo se vređali sad, mislim, se nema problema, nema problema. Tako se cuda si, Borovljan, jer inače moji bake, djeda, statine strane su Borovljane. Aha, dobro. No. Tako da imam ja te ovoga korine. A, pa s druge strane, deda mi je Zagore, znači ja sam ti neki mešanec između Podravca i Zagorca. Kako bi se rekli, ono najgorša vrsta ljudi. Ti si kako mešavina za motorku, ne, kako ja. Ne, mešavina za motorku. Ja. Daj mi reci, jel se baviš jagodama možda, mi samo bodovima. Jagodama se bavi moja mama Lilika. A ja sam ti njoj samo... A pozdrav mami Lilike. Moje, pozdrav mami Lilike, ja sam ti njoj samo marketing i prodaja. I tehnička podrška. Dobro, daj mi reci kakav je nastup za danas, kaj očekuje publika? Pa danas je u stvari, pozva me gospodin Želimorski malo da se malo podružimo, da se spijemo rakijicu, pojedem si graha i da velim koju reč. A sad dok ja vidim kada je tu sve pripremljeno, kada sam došao na Euroviziju, tako da bude nastup mora biti ipak barem pol gure. Daj mi reći pod koliko su najviše ljudi nastupali i gdje to bilo? Najviše ljudi? Pa recimo to su trgovi, ne znam, 500, 600, ne znam, tako nekako je bilo otprilike. Ali nije to, to nije za tu masu ljudi, da sviđa mi se nastupi na otvorenom, na trgovima, ovo je nekaj drugo, tu je sad... Tu je mali krug ljudi, nekakvi 100-200, ali sve kaj je više od toga je problem. Jer uvijek neko se najde kome nekaj ne paše, nekoga pehnem ili politički ili seksualno to, i tako. A to se desilo isto? O, pa bilo je to. Jel ti je koji političan strano onak, ne sam rekao, kaj si mene spominjao, kaj to političan strano? A ne, ja ne spominjam direktno nikad političara, općenito politiku, znaš, oni prcaju nas, onda ja prcam njih, ovi koji su na vrhu. A oni koji žive od politike, njima smeta ono koje ja pripovedam, znaš. Tako da, bilo je problema već, čak su me molili da se makne s pozornice. Bilo je čak, to ne bomo imenovali nastup, oni koji me prate znaju o čemu govorim. Ima cenzuri, ima svega, to ima. Pa kad nije Hrvatska slobodna demokratska zemlja, da moraš reći
praktički kako hoćeš, ne? Pa dobro, pa jaja, sad moraš ići do neke granice, znaš, ja isto moram paziti kaj govorim. Zadnje vrijeme ne smijem spominjati više nikakva cijepljenja, ništa takvoga. Niti to ne smijem. Okej, okay, dobro, ajde, to po jednoj strani razmišljam, ali po druge ne. Jesi se cijepio ti? Jesam se cijepio i iskreno da te gledam. Jel ima šusa? Kaj imam? Jel ima šusa cijepio? Ima šusa i tako. Pere, evo danas je docijepljivanje danas. Evo danas se liječimo sa rakijom i geništom. Docijepljivanje sa 7. dozom, evo ga. Ovo. Da te ja puno ne zadržavam, ti imaš sad uskoro nastup. Je. Jel možeš otkriti ovoga kaj biš pripovedao za naše gledatelje? Pa malo bomo o rakiji neke pripovedali, pa onda budemo o vinčeku neke, vidim da ti piješ vino, ja rakiju, znaš, tako i neke. Pa malo budemo se osvrnuli o seksu, naravno, politika možda malo neka i tako. E, kaj misliš o pederima? Misliš o gejevima, pa reći peder baš ne volim, ali dobro, ajde, kaj mislim o tome? Jesu to normalne stvari ili nenormalne stvari? Ja sam kad se tiče toga vrlo liberalan, ja sam apsolutno da je čovjekov izbor njegov izbor i nemam se kaj mešati u te stvari. A da to gledamo ovak, što je više gejeva, govorimo o muškim gejevima, bolje za naš to je više tako, za nas koji volimo žene, da bude nam više žena ostalo, a apsolutno niš protiv gejeva nemam, jer nikad nemam imam, eto, to je moje mišljenje. Tu se slažemo u potpunosti. Eto. E, ajde molim te za kraj intervjua ispričaj neki vic. Ne pričam viceve, moram te razočarati. Ne pričam viceve, zato kaj vicevi su, znaš kaj, vicevi su kopija, a ja kopije ne radim, ja delam samo autohtoni svoj materijal. Tako da. Možeš onda izvesti neku ono stand-up scenu, sad tu na brzinu. Jel te kad ko vlovil da na brzinu neke... Pa evo, ti si me sad prvi vlovil, tome ne znam kaj bi sad rekao, nemam pojma. Stand-up scenu, ne znam. Nekaj na brzinu. Pa reci mi temu koju hoćeš. Koju hoću temu? Evo, recimo, evo rekam tebe sad tu, ovoga, dok moj nastup završi, uh-huh. Nemoj otići doma, jer tu iznad na parkiralište dolazi covid autobus. Ako hoćeš, moga se boš cepiti. Svi koji se budu cepili, ne, slušaj me, koji se budu cepili, dobili budu utješnu nagradu, 2 čoko bananice i novi CD od Jasmina Stavrosa, sa zlatnim hitovima, eto, sad da znaš. Aha, to sam ti sve otkrio jedan dio iz nastupa, eto. Aha, to je to. Dobro, ja sam inače anti-vakser, jer moj ti je mišljenje, ako sam zdrav čovjek, ako me ništa ne boli, nemam nijekve s tome, onda mi je malo glupo da se cepi. Ali ko hoće, nek se cepi. Da. Ja nemam ništa protiv. Ko hoće, nek djelate hoće, da. E, dobro, koliko smo razgovarali, 7 minuta. Ajde, probati još na 3 minute kaj bu 10, jel more? Ajde, ako možeš mi reći da li voliš čitat knjige ili gledat filmove. Koji ti je najdraži komičar, recimo, ako moraš i to, ako imaš knjige. Najdraži komičar, koji mi je? Ima jedan moj prijatelj, zove se Vinča. Jerry Lewis. Vinča tu, znaš, jedan srvatski dečko. Pa Pervana volim. A svakaj sam ja čuo to Pervanu. Navodno da ga njega samo novci zanimaju. Ako mu dobro platiš, da bo onda gluposti. A dobro, svi mi to delamo zbog nekako, znaš, da se malo neke osiguraš životu i tako. Je. Ja još uvijek to delam iz gušta, znaš. I mišljenja sam, dok god delam iz gušta, da bude to kvalitetno i dobro. Čim ja počnem gledat na peneze, da je to gotovo. Znaš kaj ti se desilo u Koprivnici? Inače ti je Pervan bio gost u Koprivnici, u našem klubu Pixel. Dobro. I onda je bila neka spika i nekom mu je nekaj moj rekel i njemu nije bilo prav i on sam krenuo i otišao. Znači nije, nije ni održalo ovoga, ono, kakaj ti plaća. Tako da sam ono, to ti moram reći iz prve ruke kad sam ovoga vidjel i doživio. Mislim ono, meni on isto bio super lik. No dobro, jedno sad njega, nego pitao sam te za filmove i za knjige ako imaš. Knjige, nemam vremena čitati knjige, iskreno da ti velim. Filma, ako krenem gledat zaspavom za 4 minute, hrčim kaj divlja svinja. Moja bara je već luda, poleg mene, razmeš. To ti je to. Filma ako uspijem pogledat mjesečno jednog do kraja, eventualno. Ono obožava horore, ja ako gledam horore ne vupam ići sad, u noći na zahodnje sam ih pica. Tako da, ni jedno ni drugo, nažalost, nemam baš ovoga mogućnosti ni vremena za gledanje. Aha, daj mi reci, koji ti je nastup bil najdraži, ako mogu te tako nastup pitan. Najdraži? Pa čak bi rekao da je među top 3 tu vašem kraju u Koprivnici bio Gulliveru. E, da, ja sam ti da će blizu Gulliveru doma, tamo dali nišću pod bolnice. Da, a gledaj, svaki nastup je na svoj način najbolji i svaki ima svoju priču. Gulliveru sam bi 3 puta, to bi bilo baš posebna priča.
A daj mi reci, jel ideš ovako na privatne partije, to ne, što zove na rođendane, svatove? Svatove, da, ponekad, rođendane to izbjegavam. Ja znaš, ja uletim na rođendan, onda velim, nekakve nekome ne paše, znaju biti one bakice, kad im sve smeta, znaju biti male djece, onda moram paziti kaj govorim i tako, ali to nije onda to više. A daj mi reci, zakaj se ljudi vređaju? Zakaj se vređaju? Zakaj nekoga, recimo, veliš alkoholičar, neholičar, on se uvredi. Kumi veliš da je kurva, ona se bi isto vredi. Pa zato je istina bolje, to ti je to. Zato je baš istina, vređa najviše. Mislim da je to problem. Ja, mislim, meni je glupo već kad se s tim baviš. To bi ljudima trebao biti smiješno i zabavno. Da. Mislim da ti moraš ono birati riječi, pa ono pazno kaj budi govoril. Da ne bi te neko krivo shvatio. Evo, dragi Aleksandar, ja ti se zahvaljam puno kad si odvojil ovo kratko vreme za naš podcast, moj podcast nije bitno, da li bo trebao show. Evo, ja ti bih ovom prilikom poklonio, inače sam se dao u paljači, gledajte da sam malo reklamiram. Evo, znaš kaj ti piše. Ako si pri sebi, pretplati se na Dalibor i gledaj Dalibor Trojak Show. Znači Dalibor Trojak Show. Show. Na YouTube-u. Na YouTube-u. Evo. Ja ti ga popravim. Peče, ušto peče. Evo, uskoro ga očekuje napustu, mi moramo prekinuti ovaj razgovor. Nadam se da mu našli još koji put vremena kad smo malo dulje pospominjali. Aleksandar, prijatelj, puno ti hvala i želite svako dobro i puno uspjeha u danju rad. E, samo još jedno pitanje kad sam se sad cijel. Reći. Da li bih htjel nastupati u nekom svjetskim poznatom gradu? Recimo u Americi ili ne znam. Ne. Ja sam se koncentriran na naš kajkavski dio, tu ti me razmijel i mene u životu... Daj mi tam pričaš na hrvatski. Da, ako me budu razmijeli tam na kajkavski može, inače ne. Hvala nebi, hvala ne. Ok, bio je ovo moj gost Aleksandar Lazić. Hvala ti Aleksandre puno. Hvala tebi.